moji dragi učenici i njihovi sinovi i ćerke, drago mi je da ste se ovde videli i mogu da vas pozdravim sa parolom dobra volja je najbolja. Proslava koja se ne viđa svaki dan. Profesor Radojica Aleksić slavi 100. rođendan, a on vedar i nasmejan. Umerenost. U jelu, u piću, u shvatanju, u toleranciji, praštati. Praštati. Ako se može oprostiti. Čestitke profesoru uputio je i predstavnik Gradske uprave u Loznici. Meni je izuzetno zadovoljstvo što se danas nalazim na ovom mestu sa ovim izuzetnim čovekom od koga dosta toga možemo naučiti ne samo kao od profesora biologije, već pre svega kao čoveka koji posjeduje jedno ogromno i dragoceno životno iskustvo. Prijatelji profesora nisu štedeli reči hvale, ističući da i sa 100 godina Aleksić i dalje radi, inspiriše i motiviše. Oduševio sam se njegovom zalaganju u pčelarstvu. Bio je veliki stručnjak, instruktor nama, pomogao koliko je god mogao. Do prošle godine on je bavio se pčelarstvom i mene je pozvao kao njegovog starog prijatelja i mada sam u 9. deceniji kao pčelar, ja sam išao na teren. A profesor i u 100. letu ostaje optimista, citirajući sa osmehom pesnika. Da parafraziram Zmaja, treba hteti, treba smeti, pa da vidiš što se leti. Letim! Okrilatio sam.